Pa, ovde je počelo da u Ivanjici, uz pomoć mojih roditelja koji su me onako u jednom trenutku gde sam malo krenuo i pubertet i želja za neke druge stvarima, izlacima i tako dalje. Onda su me pritiskali da nastavim da se bavim odbojkom i gde sam nastavio i gde se na kraju to stvarno do današnjeg dana isplatilo. I krenuo je od Itisona, od prvog trenera Mirka Ristića, koji je stvarno ono pomogao dosta u tom mom napretku i koji je onako video neki talent i želju i volju moju u početku. I posle toga, uz pomoć Mira Ristića i stoji mojih roditelja, sam priključio se juniorskoj reprezentaciji. Tu je trener bio Milan Žarković koji mi je pozvao, gde je i on tu video moj neki talent i kvalitet i na kraju mi je pozvao u Partizan u Beogradu. I onda je taj put nastavio neka Beogradu 4 godine u Partizanu i onda inostranstvo. Pa odlično, stvarno. Mislim, zadnje 2 godine sam igrao tu i uzeli smo titulu, što je bilo glavni cilj ekipe i mislim i život u Grčkoj i navijači, atmosfera, sve je stvarno sjajno. Ja sam tamo proveo stvarno 2 predivne godine. Sada se je istekao ugovor i nije još uvijek sigurno da li nastavljam tamo, ali sigurno da bih voleo jer stvarno bilo je 2 predivne godine. Grci su vrlo sličan narod nama i nekako se osjećao sam kao kod kuće tamo. Jesi naučio jezik? Da. Kažu da je teško, Grci su onako specifični kada je jezik u pitanju, je li tebi bilo teško da naučiš, da se prilagodiš? Pa ne, mislim da za Srbe da je lakše naučiti stvarno, jer je naš jezik je, mislim, za strance težak i kompleksan i da tako da se mi prilagođavamo lakše. Tako da ja stvarno, Grci su otvoreni, dosta prijatelja sam stekao, dosta sam slušao grčki, dosta su mi pomagali. Tako da stvarno baš nisam imao problema da naučim jezik i sada pričam i devojka mi je iz Grčke. Tako da ono, napredujem svakim danom. Da. Pa da, sigurno u tom trenutku kada sam ja počeo treniram, veliko interesovanje bilo za odbojku u Ivanjici. Meni je stvarno žao što sada nema neke ekipe koja se takmiče bar u nekoj prvoj ili drugoj kategoriji. Sjajno je što je fudbal se vratio u prvu ligu, ako ne grešim, ili tako. I to je stvarno super, ali volio bih i da obojke i dalje, jer to je mene tada podstaklo da treniram. Video sam, išao sam u halu, skupljao sam lopte, hala je bila puna. Stvarno je bilo divno nešto i ja sam rekao želim ja time da se bavim i krenuo sam da treniram. U nekom trenutku uvek malo želja oslabi, interesuje ti, rasteš, interesuje druge stvari. Tada sam stvarno uz pomoć svojih roditelja i tako dalje, malo su me gurali i nastavio da treniram. I onda sam video da to ide dobro i da mogu nešto da uradim stvarno od toga. I tako da nisam odustajao i onda ako radiš i treniraš i dolaze rezultati, onda ti je sve veća i veća želja da dostigneš što više. Tako da mi je želja bila da odem iz Ivanjice, da odem u Beograd, da igram u Partizanu. I onda opet u Partizanu odigram solidno, opet dolaze rezultati, onda još dalje epiteti rastu i onda dolazi inostranstvo i tako dalje. I tog trenutka sam već, mislim tog trenutka kada sam otišao u Partizan i mnogo je praćenija bila odbojka i Partizan je veliki klub, tog trenutka sam shvatio da ja želim stvarno time da se bavim ceo život. Uživao sam u tome i naravno posle i zarađivao i tako dalje. Ali mislim da ta ljubav prema sportu i ta sticanje navika da ideš svaki dan na trening, odrastanje, sazrevanje, stecanje prijatelja, to su sve stvarno neke pozitivne stvari u sportu i to mi sve svidelo i želeo sam s time da se bavim, evo, do dan danas. Ja evo dan danas ne znam gde ću igrati sledeće sezone, sport je takav i teško, ja sam promenio dosta zemalja i nikad nisam, evo, ovo je prvi put da sam 2 godine ostao u jednom klubu. Ili je bilo negde dobra sezona pa sam imao bolje ponude i odlazio, ili je bila lošija sezona pa sam morao da menjam. Tako da, sticajem okolnosti sam menjao dosta zemalja i nisam znao gde ću živeti. Tako da ne znam ni sada gde ću živeti sledeće godine. Sigurno da Atina i Grčka je jedno zemalje gde sam proveo stvarno najlepše vreme i gde bi stvarno voleo da jednog dana živim. Sada,
ne znam, to je moj san i želja, ali ne znam da li će se ispuniti jer zavisi od mnogo stvari. U ovom trenutku moja devojka mi je iz Grčke i tako dalje i da, ako sve ostane, nadam se da će ostati sve dobro, želim da živimo u Atini. Pa dobro, mislim za neke, ajde kažemo, decu mladu koja tek kreću da treniraju, da to u početku stvarno treba bude i zadovoljstva i za ljubavi prema sportu i da treba da im se objasni da je to stvarno neka stvar gde treba da provode lepo vreme, da se provode lepo, da steknu nove prijatelje, da će im pomoći u sazrevanju, da će im pomoći dosta u stvarima van sporta. Ja mislim da je to meni pomoglo dosta, tako da je sport jedna stvar koja će pomoći u svim stvarima i u sportu i van sporta i da u početku uživaju u tome, a na kraju ako vide dolaze rezultati i tako dalje, naravno da nije smak sveta ako nastaviš da se baviš sa sportom, ako imaš stvari, neke druge stvari koje te zanimaju, ali da je bitno ne odustajati, da je bitno pratiti taj svoj san i da izdržati do kraja. Jer ako imate neki cilj uz rad i veru, mislim da može da se ispuni sve. Pa da, u Grčkoj je mnogo više nego svuda. Nego ovdje u svojoj zemlji. Da, stvarno Grci su fanatici veliki i pogotovo Olimpijakos je najveći klub stvarno u Grčkoj. I ljudi vole sport, sve sportove prate i prepoznaju stvarno i to je jedna od stvari stvarno koja te... OBK nije mnogo popularan sport, nije kao fudbal i košarka i stvarno je retkost u nekoj zemlji da te ljudi prepoznaju na zemlji, ali tamo je, da, prepoznaju me i dosta su prijateljski nastrojeni i svuda su stvarno vrata otvorena, tako da je to stvarno jedan lep osjećaj u Grčkoj. Pa dobro, sigurno da je Italija san svakog profesionalnog obojkaša da igra. Ja sam imao dosta prilika, mislim ponuda nekih, ali sticajem okolnosti nisam otišao. To bi mi bila želja da odim još godinu dana u Italiji, jer je stvarno najlepše, to je najkvalitetnije takmičenje i bukvalno je, ja mislim, posle fudbala najpopularniji sport odbojka u Italiji. Tako da, eto to. Sada kakva je situacija trenutna, moj cilj je bio, mislim, cilj je da ostanem u Grčkoj, ako ne, verovatno je možda druga opcija van Evrope da idem ove godine. Tako da, eto, to je neki plan. Posle toga vidjet ćemo, svake godine se menjaju situacije, možda opet u Grčku i možda, eto, do kraja karijere i jedna godina Italije. Tako da to je nešto od nekih stvari kojih volio se desiti do kraja karijere. Moglo je biti i lošije, mogao sam i prestati da igram, tako da to je sve sastavni deo sporta. I povrede i neke situacije. U sportu je potrebno i dosta sreće, stvarno. Prvenstveno rad i neodustajanje, ali potrebno je dosta sreće da se poklope neke kockice. Ja sam sigurno zadovoljan sa svim ovim, mislim, naravno da želim još više i da je, ja sam meni neprema pričam o sebi, o svom uspehu, ali divno je ako neko, ne znam, iz malog grada, iz male sredine završi negde u inostranstvu ili čak i u Beogradu ili za reprezentaciju odigra, mislim, to je stvarno divna stvar i motivacija za svakoga, mislim da, jer nebitno je odakle si, koliko god je teško da može da se ostvare neke stvari i da može da se uspe i u sportu i generalno u životu. Mislim da iz Ivanjice imamo dosta uspešnih ljudi i u sportu i u biznisu i u glumi i tako dalje, tako da to je stvarno sjajna stvar i da je Ivanjica stvarno jedan divan grad sa dosta kvaliteta. Da, mislim, dosta sportista se okrene odmah, ne znam, tome nekom menadžerskom poslu ili trenerskom poslu i tako dalje. To su sigurno stvari koje su uvek tu, mislim, koje su na dohvat ruke kada završi karijeru. Meni je možda nešto bliže taj menadžerski posao, ali svakako da bih voleo i nekim drugim sferama života da se ostvarim. U biznisu ili tako dalje. Voleo bih u narednih 3-4 godine da pripremim nešto što bih mogao da radim čim završ karijeru i voleo bih da to bude van odbojke. Naravno da bih voleo da budem u sportu i da uvek budem tu,
ali svakako bih voleo da to bude, jer mislim da ako se nastavite baviti trenerskim poslom, da je to uglavnom isti život, putovanja, treninzi, odvojen si od porodice, dosta odricanja i tako dalje. Neki drugi posao, možda imaš više vremena za te stvari koje nisi imao u toku sportske karijere. Da, sada tamo u Olimpijakosu je bio Filip Filipović, vaterpolista. Njega sam upoznao koji je stvarno jedan od najboljih vaterpolista sveta. Mislim da je oficijalno proglašen najbolji. Naravno, dobio kaša, sve sam upoznao i sarađivao. Košarkaša, sad od ovih najpoznatijih, da, trenirali smo zajedno sa Bojanom Marjanovićem, Boban Marjanović, izvinjavam se. Boban. Da, ne, Krstić i tako, imao sam prilike upoznam, nisam ni sa kim nešto specijalno prijatelj, ali da, imali smo poznanstvo. Košarka je popularnija, da, oni su stvarno... ja sam bio sa posljednjoj utakmici petoj za prolazak na Final Four. I stvarno je bilo nezaboravno iskustvo. Stvarno su Grci veliki fanatici i mislim da su još veći nego mi. I da priređuju sjajnu atmosferu i da, vole košarka i fudbal je glavni sportovi. Posle toga je odbojka. Pa da, rekao sam i ranije da stvarno sport može doneti mnogo dobrih stvari u sazrevanju, odrastanju, u stecanju prijatelja. Naravno i kasnije ako rezultati dolaze, da može biti od toga i naravno zarade i tako dalje. Mislim da u Ivanjici je, kao što sam rekao, da je Dovo jeste mali grad, ali da ima puno kvalitetnih ljudi i da odavde dosta sportista je otišlo dalje iz drugih sfera života. Meni je drago stvarno što sam odavde i što uvijek ponosno kažem da sam iz Ivanjice i mnogo mi je drago da ostavim dobar utisak ovdje u Ivanjici nego bilo gdje drugdje. Jer stvarno mislim da ljudi su ovdje dobri kritičari i da prepoznaju kvalitet, da prepoznaju kad neko nešto dobro radi. Tako da poruka je to da uvijek ostanu, da prate svoj san, da prate ono što žele, da ne odustaju i da će doći rezultati za sve. Mislim da stvarno radom i željom i voljom da može da se postigne sve.